Dobrodošli na drugi dan treće nedelje treninga. Sa nama je danas je Đorđe Dragin, srpski jedan od najboljih crossfitera i najbolji, nećemo da ga hvalimo previše. Nadam se da ste spremni. Danas radimo 40 sekundi rada, 20 sekundi odmora. Đorđe će voditi ovaj trening, ja ga samo pratim. A na vama je da se skoncentrišete maksimalno i da odradimo ovo kako treba. Vidimo se. Krećemo. Puštam štopericu za 10 sekundi. Krećemo. Nadam se da ste nabavili bučice, što sam vam rekla prošle nedelje. Ja sam za sebe danas odabrala 2 od 7,5. Đorđe ima neke malo veće. Idemo. Prva vežba je čučanj izbačaj. Ajmo. Ovo je taj dan, sad na vrh ponovo vladam, jer znam da svaka šansa je zadnja. Gledam na sat, vreme je sada, džungla od grada, moram biti Tarzan. U starta do cilja ko kamikaza, i kada padam niko mi nije ravan. 20 sekundi pauze. E, super, i danas mogu da uzim malo više pauze, pošto ću onda radi. Cool. Hvala, Đorđe. Sljedeća vežba. Sklek. I row, povlačenje. Ja ću raditi malo žensku, malo mušku varijantu. Znači, uhvatimo se, ispužimo, idemo dole, povlačenje. To. Dame, kome je teško na kolena. Eto. Uvijek lize kolena. Radimo 15. Ostani na nogama do kraja. 6. Bravo iz kraja do raja. Dobar. Nije strašno. Sljedeća vežba, treba vam samo jedna bučica. Ja to radim onako malo ženski. On to radi skroz crossfiterski, tako da momci, obratite pažnju na njega. Krećemo za 3. Jedna ruka tek se nalazi između nogu. Povlačimo gore. Nazad. Ajmo. Ne zaboravite na disanje. 25 sekundi ostalo. Deset. Dobar. Odmor. Druga ruka. I ti se zadihao. Kao nisam jedina. Za 5. Idemo druga ruka. 2, 1. Ajmo. Ovo je taj dan, sad na vrh ponovo vladam, jer znam da svaka šansa je zadnja. Gledam na sat, vreme je sada, džungla od grada, moram biti Tarzan. U starta do cilja ko kamikaza, i kada padam niko mi nije ravan. Preko blata do zvezda i nazad, jašemo talas, ti piti za nas. Gde smo bili, vidi gde smo danas, pitaj za brata kako otvara vrata. Hodam ka sreći, glava puna alata, pa nema straha, i slep od mraka, muka od veraka. Ostaješ bez daha zbog ovih reportaka, VIP u kući. Uvek vrđi od ostatka, borba je gorka. Dobar. Iskorak. Isto radimo. Stabilno. Jedna noga. Samo jedna strana radi. Znači jedna noga napred, druga noga iza. Teg je tu. Idemo dole, ispucavamo ga gore. Ajmo. Sve što treba je šansa. Deli na svijanca.
praksa, u teoriji vrediš, ali fali ti praksa. Ja sam nešto poput ratnika, brate, neću novi, brzo mi je taktika. Slušaj, uspeh je cilj, zato treba ti volja. Uzmi stvari u ruke, može brže i malo. 7 sekundi. 2, 1, dobar, odmor, druga strana. Idemo druga noga. Dobar. Sad malo za leto, biceps. Više gledajte njega nego mene za ovu vežbu. On će pokazati dve, tri različite vežbice za biceps. Ajmo. Gledam na sat, vreme je sada, džungla od grada, moram biti Tarzan. U stari dal do cilja ko kamikaza, i kada padam niko mi nije ravan. Preko blata do zvezda i nazad, jašemo talas, ti piti za nas. Gde smo bili, vidi gde smo danas, pitaj za brata kako otvara vrata. Hodam ka sreći, glava puna alata, pa nema straha i slepo draka. 10 sekundi, ajmo. Ostaješ bez zaha zbog ovih reportaka, VIP u kući uvek tvrđi od ostatka. Borba je gorka, ali pobjeda je slatka. 2, 1, dobar. I konačno malo da legnemo, idemo te bušnjaci, spustimo se dole, radit ćemo pres. Ja ću ovako malo da se okrenem, čisto imaš dva ugla, to. Ćao. Ćao. E, znači, noge su nam gore, radimo pres, noge spustimo dole, vratimo. Ostani na nogama do kraja, ako poruše ti snove ipak sanja. Bravo, iz kraja do raja. Sve što treba je šansa, deli nas nijansa. U teoriji vrediš, ali fali ti praksa. Ja sam nešto poput ratnika, brate, ne čuro i brzo mi je taktika. Slušaj, uspeh je cilj, zato treba ti volja. Uzmi stvari, ajmo, 10 sekundi. Slušaj, pobjeda je opcija jedina, sa zajedno spreman sam da krenem. Moj brate, ajmo sad, još uvek gledaš da sam spreman, brate, ajmo sad. Dobar. Ostavili smo print majice gore. Radimo man makere. Man makeri, pa kao. Ajmo. Znači idemo. Sklep. Jedan. Uskočimo. Nabače. Čuče. Izbače. Fon. Ajmo. Na vrh ponovo vladam, jer znam da svaka šansa je zadnja. Gledam na sat, vreme je sada. Dobar. Urećemo još jednom ovaj man maker. Dobri su. Dva puta za kraj. Nek ide. Kad je bal, nek je na vodi. U znoju, u stvari, jel? Za tri krećemo ponovo. Ajmo. Idemo. Nema straha i slepo draka.
ostaješ bez daha zbog ovih reportaka. VIP u kući uvek tvrđi od ostatka. Borba je gorka, ali pobjeda je slatka. Uvek moram brže, jače i bolj. Uvek moram brže, jače i bolj. I uvek mogu brže, jače i bolj. Uvek moram brže, jače, bolje. Uvek moram brže, jače i bolj. Uvek moram brže, jače i bolj. I uvek mogu brže, jače i bolj. Uvek moram brže, jače, bolje. Ajme, imamo vremena za još jedan. Ostani na nogama do kraja. Gubrda. To. Kraj. Kraj. Hvala, Đorđe. Kraj. Jedan minut pauze i ponovim ovo još dva puta. Pronaći nekog cool partnera kao što je Đole. Vidimo se sutra. Kor, Trbušnjaci. Bravo. Ćao.